To znači da neće biti ni razmnožavanja, neće biti nataliteta kad se prekine taj seksualni kontakt, a on se mora prekinuti u svrhu zaštite svog života, onda neće biti ni rađenja beba. Neko je lepo rekao, 2029. godine neće se roditi ni jedno dete. Kao nanorobotske ruke se vide koji spajaju te deliće u kvadrat, znači u jedan veliki kristal. I to su zapravo te iznenadne smrti, pa vi nećete moći da rađate decu. Nismo u NATO-u, ali kao da jesmo. Radit ćete pod našem naređenju. I našli su čoveka za to. I neće ga skinuti dok god on dobro radi. Prevara. Oni će vam primeniti holograme da ćete vi videti negde na nebu ko zna šta. Reći će vam, eto, došao je Antihrist. Znate šta? Jer vidite vi da taj Sorošev sin Aleksandar dolazi kod našeg, ali tokom ovog dugog rata, koji ko zna koliko će trajati, što nije opet slučajno. To ću objasniti. Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate kanal Profa Podcast. Moj današnji gost, moja gošća, da u današnjoj emisiji je profesor dr. Nada Kostić, inače profesor na Medicinskom fakultetu i bivša ministarka zdravlja u Vladi Republike Srbije. A samim tim što ste, Nado, bili na tako visokoj funkciji, evo pitanje, prvo pitanje za vas je vezano za ovaj grozni događaj koji se desio danas, inače danas je 3. maj, i ovaj dečak koji još nije napunio 14 godina pucao je u školi Vladislava Ribnikara i usmrtio osmoro, ako se ne varam, osmoro dece i jednog portira, to je čuvara. Pa pitanje za vas je da li to dolazi, je li uveliko došla ta amerikanizacija, to jest amerikanalizacija, kako god je mi nazvali. Da se obratim, da te pozdravim prvo tebe, a onda da pozdravim sve tvoje gledalce. Ti imaš dosta gledalca i da si prisutan. Pa ima mnogo, mnogo tema ima. Samo se evo, kroz ovakve događaje koje si pomenuo, izlazi na površinu situacija, odnosno stanje u kome živimo i dokle smo došli i kuda idemo. Znači i sadašnjost i budućnost koja nas čeka, nije uopšte tako sunčana i zlatna, naprotiv, sve vodi ka jednom totalnom, kako da kažemo, uništavanju, ali to je jedan parametar psihološki veoma važan, šta se zapravo dešava sa psihom ljudi koji žive u ovom vremenu, da se dešavaju ozbiljni poremećaji mentalni i da ljudi gube kontrolu i da, naravno, što kažu, zakon ne interveniše tamo da treba da interveniše, da bi to sprečio, niti MUP i policija rade svoj posao, a rade ga tamo da ne treba, kao i tužilaštvo. S druge strane, imamo otimanje ljudima za neke račune od pre 11, recimo, godina, ako nisu platili telefon ili struju, otimaju ljudima, vrlo brzo onda stižu ona rešenja, bez unapred neke opomene, ljudi su platili, sad to ne može se nađe i njima se uzimaju kazne. Znači, zna se, istere su faktički poslednji dinar, jer oni sad nama izmišljaju kazne, izmišljaju stvari za koje će nas prekršajno kažnjavati i odmah to skidaju sa naših plata i penzija. Znači, na taj način samo ti skine i ti bez ovo malo para ostaješ, a cene rastu kao lude. Svakim danom kad uđemo, mi vidimo da bez 2000, tako reći, ne možemo da kupimo ništa što bi nam ono najmanje, da skoro ništa ne jedemo, da ne poštujemo pravila ishrane i ovog svega što nam savetuju određeni zdravstveni radnici, mada se mnogo razlikuju, jedan kaže jedno da je štetno, drugi kaže ne, to je odlično. Tako da ne možemo nikako da se usaglasimo šta je tu istina. Zapravo mi smo u vremenu kad više ni u šta ne možemo da verujemo i ni u koga i nikome.
Nikome. Međuljudski odnosi su užasni, alijenacija je strašna. Ljudi malte ne žive po 20 godina u jednoj zgradi, a tako reći ni kafu sa komšijom nisu popili. Znači, mi smo potpuno izolovani jedni od drugih, hodamo kao zombi već po ovoj zemlji. Znači da kroz ovo što nas ovako posipaju besomučno, ko zna šta je u vodi, u hrani, za Lidl se recimo kaže da faktički svi proizvodi koji se kupuju u Lidlu su genetski modifikovana hrana, a da mleko koje se pije kao mleko je zapravo rastvoren neki prah od koga su napravili mleko. Znači vi u suštini ne pijete mleko. I vaša deca. Znači, sve je velikim pitanjem i zaista ne znam kuda to vodi i gde možemo da se sklonimo i da pobegnemo od svega toga što se dešava. Ovo je strašan jedan događaj. Večeras u 20 časova palit će se sveće na Cvetnom trgu za tu jadnu decu, a to je dokaz da prvo škole nisu uopšte radile, pa onda je bilo sve online. Znači, mi uopšte nemamo više prosvetu, mi uopšte nemamo obrazovanje, gde ćemo da steknemo veštine, gde ćemo... To ne postoji, u naše vreme se išlo u školu i znalo se, postojali su programi i ostalo, sad to sve ne postoji, to nama drugi štampaju, lažna istorija se štampa, to su samo laži kojima ljudi koji nisu, nemaju dovoljno godina da se sećaju šta je i kako bilo ili ono što su slušali od svojih starih roditelja, baka, deka i tako dalje, to je zapravo jedina istina. Tako da je sve prepušteno našem prirodnom, našim prirodnoj, moram da kažem, bistrini, da bude blisko narodu, prirodnoj toj inteligenciji, da ste vi u situaciji, moram da kažem, ja sam, pripadam i građanskoj klasi, intelektualaca, i tolike škole sam prošla i titule stekla i bila vrlo svestrana u raznim oblastima, eto do umetnosti, do poezije, do onog multimedijalnog sistema bavljenja, spanja, poezije, muzike. Znači, u sve sam faktički ušla, naravno i u politiku, ali u politiku sam ušla tako da sam koračala samo ravno. I zato je moj put jedinstven i potpuno drugačiji od puta drugih koji su ušli u politiku i našli se na nekim mestima. Naravno, zasluženo, ali i ta mesta vrlo brzo napuštali, davali ostavke i tako dalje, čim bi videli šta se zapravo, da se zapravo ništa ne menja. A cilj naše borbe još u vreme Miloševića je bio da se borimo za novi sistem. Znači, komunizam je nestao, ali zapravo ono što je ostavio u glavama ljudi, to je da je i ta vera u Boga na neki način lažna kod mnogih ljudi i da oni zapravo slave neke običaje da bi jeli, pili, pevali i tako dalje, ali ne u pravom smislu da bi razmišljali, da bi jednostavno osjećali u sebi dušu Boga, da bi se držali 10 Božjih zapovesti. Ko se danas pridržava tih 10 Božjih zapovesti? Pa ja mislim iskreno nijedne. Evo ovaj događaj danas podržava to time, onim osnovnim, ne ubij. Znači, mi smo zaista jedna, što ti kažeš, amerikanizacija, a to znači da ono što smo slušali pre možda najviše mesec dana, šta se dešava u jednom Čikagu, šta se dešava u Čikagu i šta se dešava u tim gradovima gde divlja nasilje, gde divlja kriminal i gde zapravo njihova gradonačelnica zabranila da policija uopšte reaguje, da policija hapsi. Znači da je to postalo nešto dozvoljeno. E vidite koliko mene ovo podsjeća na to. Znači, ova, da kažemo, vladari senke, ili kako ćemo reći, su potpuno na sebe preuzeli da oni čak upravljaju i obaveštajnim službama. Čak i ono CIA, FBI, IDEA koja se bori protiv narkodilera i narkomanije. Zapravo, svi su oni na neki način suprimirani od strane tih pojedinaca, tih
vladara i senke, čiji je Biden zapravo samo jedan eksponent i treba da bude takav kakav jeste i ne treba ništa da se čudimo, ja to davno govorim, mislim da on može i sad, on je potvrdio da će se ponovo kandidovati, da on zapravo može da se kandiduje do besvesti i šta vam to pokazuje? Da uopšte nije bitno ko vrši funkciju predsjednika, jer on zapravo ne mora imati mozak, može imati kognitivne. Koje su njegove kognitivne sposobnosti? Pa nikakve. Mislim, jednostavno takvog čovjeka postaviš, on ne zna ni ko je, ni šta je, ni gde se nalazi, a onda prima recimo ambasadore, evo, država kao što je naša, prima čak i našeg ambasadora na 10 minuta, znači ne samo velikih sila i država, da bi zaista nešto moglo da se dogovori. Znači, to zapravo sve radi njegova administracija koja je preuzela tako naređenje i komande od raznoraznih Soroša i ostalih izvođača radova. Imamo Ujedinjene nacije koje vodi Gutjeres, od kojih ne možemo više očekivati ono za što su stvorene, znači ne pravdu, ne poštovanje zakona, ne poštovanje međunarodnog prava, evo to smo sad videli na primjeru našeg Kosova, a takvi Kosovo, ovo jeste presedan što je uređeno s takozvanim francusko-nemačkim, a mi kažemo američkim, jer Amerika stoji za toga. Amerika stoji za Evropske unije, koja u suštini propada, a zemlje Evrope zapravo propadaju. Vidite šta u Francuskoj, koliko dugo 3 miliona ljudi se bori. Pa ljudi se bore za svoja prava. Nije to samo dve godine produženja rada do penzije. To je samo jedan povod. Nego su oni ipak nose u sebi taj revolucionarni duh koji su Srbi očigledno izgubili, jer i na tako krupne stvari, na izdaju, veleizdaju, menjanje ustava, lažno, na lažnom referendumu koji nije referendum, promenjen je zakon o referendumu, ja to uvek kažem. Znači, po njima ne mora da izađe ni više od 50% glasača, a oni će usvojiti odluke tog referenduma. Pa onda, recimo, ko zapravo time upravlja? Ko upravlja izborima? Ono što zameram ovdašnjoj, navodnoj opoziciji, sve jedno da li je ona državotvorna, patriotska ili ona druga, da kažemo, koja se zalaže za još uvek nekakav evropski put. Pa evropski put ne postoji. Šta to znači kad kažete evropski put? Ako pogledate šta se dešava u Francuskoj, u Nemačkoj, u Italiji, na šta je spala Engleska? Pa ko vodi Englesku? Ko je premijer Engleske? Indus. Ko je premijer Škotske? Pakistanac. Ko zapravo pokreće referendum Škotske da se odvoji? Znači sve to zapravo rade, potpuno se izmenilo. Znači, velika, najveća kolonijalna imperija koja je držala Indiju i koja je držala i Pakistan i mnoge druge zemlje kao kolonijalne, odakle izvlačila resurse, resursi su sad vrlo bitni u celoj ovoj priči, mnogo se tu stvari prepliče, ona je izgubila sve to i sam mogu reći dok nisu sahranili kraljicu Elizabetu, ona je još držala neki tron toga, to se sad gubi, a i ona je zapravo Windsori su, kao što mi je poznato, slušajući istoričari i ostale, zapravo nisu autentična engleska dinastija, već nemačka. Tako da tu su oni bili povezani i tu su oni zapravo, kad se vratimo unazad, stvaranje, ili tako, i drugog, pokretanje drugog svjetskog rata, ali tako, pa onda posle recimo uvoz, da kažemo, uvoz Lenjina, Hazara i Trockog u Rusiju i pravljenje bolševičke revolucije i pretvaranje u komunističku zemlju, jer su želeli tom komunističkom zemljom da ih unište. Uvek je cilj uništenje bio Rusije. Zbog njenih resursa i zbog toga da se zapravo ruski uticaj potpuno uništi. Padanjem te gvozdene zavese
naročito su oni potpuno isto tako i Rusi i amerikanizovali, nema šta nisu. Evo i Rumuniju i Bugarsku i Hrvatsku i sve. I narod se buni, narod vidi, još uvek nije totalno zombiran jer ima svoj mozak, ali meni je jako čudna činjenica da ljudi koji su postigli neki nivo znanja i nečega ne shvataju te sve događaje koji su oko nas, koji nas gutaju, koji nam menjaju živote. A šta će biti sa novim generacijama? Da li će ih uopšte biti? Jer deluje se na natalitet da se potpuno natalitet ugasi. Tom prilikom bih rekla šta sam kao jednu informaciju htela da kažem. Ima možda dve, tri, pa evo ovo je prilika, nisu svi čuli, vidim da nije postavljena prve stranice, pa ljudi neka potraže moj video na Media Group koji je objavljen i koga nisu videli, a koji je na Facebooku dobio preko 2000 pregleda. Da zapravo ovo sredstvo koje dam kao preventivno, naravno osim što je sad javno i zvanično dokazano da nije preventivno, tu taj efekat nema, ali služi za druge svrhe, da sve ono što se u njemu nalazi i deluje, da se zapravo može seksualnim kontaktom preneti na partnera. I zaista je jedan naučnik pratio duži period, napravio studiju i to objavio. I to je objavljeno, znači provereno, ništa nije u domenu teorije zavere. I tako što je onaj pad imuniteta koji izaziva to sredstvo, pad leukocita i svih onih odbrambenih mehanizama u našem životu, se prenao i na partnera. Tako da je partner počeo da osjeća iste tegobe kao i ovaj koji je to primio i pojavile su se iste nuspojave, što bi rekli isti neželjeni efekti i kod partnera. Drugim rečima, to znači ukidanje seksualnog kontakta ako želimo da spasimo sebe od bolesti i naravno koja može da rezultira i smrću, u sve druge faktore koji se koriste, kao što sam rekla prvog dana i što je vreme dokazalo i dan danas i naravno proširilo sad ovim studijama znanja i dokaze, to znači da neće biti ni razmnožavanja, neće biti nataliteta kad se prekine taj seksualni kontakt, a on se mora prekinuti u svrhu zaštite svog života, onda neće biti ni rađenja beba. Neko je rekao 2029. godine neće se roditi ni jedno dete. Tako da to je ovako jedna nova informacija, interesantna studija koja je objavljena, a druga studija koja je objavljena jeste ta nanotehnologija koja je za sad vezana samo za laboratorije uglavnom, jer nauka tu nije dotle napredovala, jer za nanotehnologiju su potrebne velike energije. A napajanje ide iz ovih baterija, a to su mikrobaterije i suviše su slabe da bi to podržale. Jer to je čovek vrlo strpljivo mikroskopom koji ima 200 uveličanje, pratio deo po deo, jer nije mogao da dobije dinamičku sliku šta se u ćeliji dešava. I on uhvati recimo jednu sliku u jednom trenutku, pa drugu, pa treću, dok to ne spoji u jednu dinamičku sliku. Gde se može, kada je sad prikazao taj svoj eksperiment, jasno videti da su to prvo delići kristala, a da onda se pojavljuju takozvane nano robotske ruke, kao nano robotske ruke se vide koji spajaju te deliće u kvadrat, znači u jedan veliki kristal. I to su zapravo te iznenadne smrti, odnosno zapušavanje krvnih sudova tim faktički stvaranjem, a to ide kroz vreme, to ne mora se desiti odmah posle primanja. To može se desiti posle 2, 3, 4 godine. I mi dan danas čujemo da ljudi padaju na ulici onako iznenada, je li tako? Znači, desilo se neka zapušena, neka od vitalnih arterija
i jednostavno čovek je bio infarkt ili moždani udar ili nešto slično. Pritom, mi smo stalno izloženi i stalno se obnavljaju ova peta generacija svuda i stavljaju na sve veću blizinu kako bi taj fluks te energije elektromagnetske, koja se naravno podešava, hercijanska energija o kojoj pričaju, pričaju baš česti gost Velja, to je zapravo, a isto tako i Goran Marjanović, koji se složio sa mnom, bio mi je gost, da ona u stvari jako opasna, zavisi koja se frekvencija podesi. Jer ako vi to podesite, postoje dozvoljene, tačno, znači to postoji, zna se dokle može da ide ta frekvencija. Ako se prevaziće ta granica, onda ona može da deluje na razno razne načine. I zato sam ja, i kad sam prvi put izašla, rekla da ona može da bude jedan od faktora i učesnika u čitavom ovom projektu koji je izveden, a naravno na kraju sve tražeći dokaze o postojanju tog, svejedno, prirodni nije, ali i veštačkog virusa niko nije pružio dokaz, sliku, postojanje. Tako da ne možemo danas još uvek tvrditi da je to postojalo. E sad, sve ovo što u našim ćelijama takođe su nađeni ti jako mali, znači nano količine aluminijuma. Aluminijum je jedan od teških metala koji se koristi za posipanje. I kad vi saberete sve to što naš organizam trpi i u njega se unese, što posipanjem, disanjem, juče je bilo strašno. To je bilo istovremeno početvi one proširene pruge koje sigurno ne mogu da se objasne mlaznim avionima i onim što izlazi iz njih, nego je to upravo ispuštanje toga u ogromnim količinama, koje nisu iste svaki dan. Ali oni, da bi potpomagali sve ono što nam rade svakodnevno i da bi dolazilo do tih skretanja pažnje, ljudi više i ne obraćaju pažnju na sve što ih uništa. Ali šta ja primećujem i kod sebe, a i kod drugih? Da naša energija pada. Da jednostavno mi na neki način predajemo. Da mi na neki način kapituliramo pred tim zlom u kome živimo već godina. Mi smo kapitulirali jer je nas onemogućilo, kako da kažem, ta naša volja, ta naša motivacija, ta naša snaga. Nije u pitanju ni hrabrost, verujte, svi smo bili hrabri, ne svi, ali ipak jedan dobar dao nas da kaže istinu, ali jednostavno nema, evo, desilo se, oni su nam bukvalno oteli Kosovo mimo svih zakona. Znači, na nelegalni način je sproveden taj sporazum, a ljudi sve to sad objašnjavaju, pričaju, slušam, ja sve pratim i slušam, objašnjavaju, drže se to, pominju tu Bečku konvenciju iz 69. godine, pa znate šta, mislim, to pominjanje tu da može i klimoglavom bez potpisa i ostalo i šta može i kako može, a kad ne može, jel, ako nema ovaj, da kažemo, dozvolu, znači, narod niko ne pita, narod i ne zna šta se dešava, sve se dešava iza naših leđa. Mi sve saznajemo post festum, kad se već desi. Mi ne saznajemo to unapred. Tako da, u suštini, to uopšte nije važno, jer u preambuli toga stoji početak da svaki ugovor, pošto je reč o sporazumima, ugovorima i tako dalje, podrazumeva da su u pitanju dve države. I u sporazumu u preambuli to stoji. A ovde nikako ne mogu biti u pitanju sporazum između dve države, jer u tom trenutku kad se pravi taj sporazum i sa njim neko složi, jedna druga strana, pod naravno nadgledanjem takve Amerike i Evropske unije njenih činovnika, znamo se kojih i kakvih, koji su za to dobro plaćeni, a pored toga dodajte još i korupciju, dobro korumpirani, onda oni jednostavno u startu, to ne važi, to ne može da važi.
Moram da kažem da je Dačić jako dobro govorio na ovoj konferenciji Ujedinjenih nacija i zaista sve obuhvatio, što je veoma važno, obuhvatio rezoluciju 1244, koja sa ovim ovakvim sporazumom automatski čini, nju ne mogu da ugase, dok je Savet bezbednosti ne promeni ili ne ugasi. Znači, ona postoji, ali ona za sad postoji samo na papiru. Ona je u suštini izbačena kao čin koji bi mi mogli sada primanjimo. To bi bio pravi čin, tako, da vratimo srpske institucije na Kosovo, da za njima vratimo 250 proteranih Srba. Tamo je turbo urbanizam kao i u Srbiji. Znači, gradi se, gradi, gradi. Što znači da je pranje novca u ogromnim količinama, jer se faktički znači, na bazi narkomafija radi svoje, a pored narkomafija najveća zarada se postiže i na prodaji i preprodaji oružja. Eto i to smo imali, pentagonske papire, tako, koji su to potvrdili i izneli. Mada su nama ljudi javili, Berić i ostali, javili su zvanično da faktički su sa našom oznakom krušika i jel tako, znači našeg oružja koje je bilo u suštini pandan ruskom oružju i samim tim Ukrajincima baš takvo oružje i oni njime lakše upravljaju jer znaju, jer i oni zapravo su imali tako pa su ga sad tokom ovog dugog rata koji ko zna koliko će trajati, što nije opet slučajno, to ću objasniti. Oni su faktički nađeni tamo kao što smo imali slučaj onog aviona, tako koji je pao, poletao iz Niša, zbog Niša, koji je bio zapravo pun tih mina i to nije. Naravno, naši će negirati, naš Vučović, onaj koji je ministar odbrane, koji nema veze sa odbranom, pitanje da li služi vojsku i tako dalje, pa kažu da su svi oficiri u našem generalštabu od načelnika pa nadalje zapravo ljudi koji su obuke radili na zapadu. Znači, dugi niz godina se ovo priprema. Ti ljudi su obučavani na zapadu. Ti ljudi su tamo potpuno, a to su ti koji su gore i koji mogu izdati neko naređenje i upravljati. I na koga mi onda možemo računati u ovom trenutku da bude naša srpska vojska. Pa samo na veterane, na one koji su izgubili živote ili preživeli, kao recimo general je, kao pukovnik Jeftović i drugi Radišić kad govori i tako dalje, koji su prošli taj rat koji smo imali, naš, prvo onaj 90. godina, tako kad se raspadala Jugoslavija, potom 99. bombardovanje i rat tako na Kosovu, i koji su jako uspešno, zadivljujuće uspešno, jedna mala zemlja sa vojskom, ali vojskom koja sad broji 15.000 ljudi, a onda je brojala, ja mislim, oko 100.000 ljudi. Pa sad vi vidite koje su to razlike i moći da se mi odbranimo od bilo koga. A pritom smo zaokruženi NATO državom. Pritom smo potpisali u vreme Vuka Draškovića kao i ovo sa neba, da može sve da leti i ispušta, i njemu bi trebalo suditi, naravno, da faktički je potpisano i to da mi nemamo pravo da zapravo je u Rambujeu traženo da NATO trupa uđu direktno u Srbiju. Znači Srbiju, ne Kosovo, nego Srbiju. Međutim, vidite, one su kasnije došle. Čita treći sprat generalštaba je pun NATO, tako, tih koji sede ovde. A da ne kažem koliko ima agenata i ostalo, špijuna i svega ostalog. E sad, ono što je jako bitno, mi smo tu stepenicu pred ulazak u NATO. Znači, ja prosto očekujem kao potpuno neku neminovnu činjenicu da i Srbija, da prvo Kosovo naravno uđe u NATO, to ono što njima najvažnije. Nije njima toliko važno, oni mogu biti pridruženi član Ujedinjenih nacija. Ne moraju postati, Kosovo ne mora postati član Ujedinjenih nacija. Neka Rusi i Kinezi i Savet bezbednosti postavi veto, oni će postati neki pridruženi član. To nije bitno. Većina će verovatno glasati protiv toga
i njihove nezavisnosti, pogotovo ovih afričkih, azijskih zemalja i tako dalje. Vidite da u Afriku su ušli Rusi, da oni imaju svoje koncesije, da oni sad vode glavnu reč, da se to malo promenilo, nisu više, znači, ovi kolonijalisti iz ovih imperija sa zapada, Amerike i Engleske pre svega, Velike Britanije. Ali, isto tako, to naravno podrazumeva i delove Azije, prosto neverovatno se desilo da Saudijska Arabija sa Iranom sad uspostavlja dobre odnose. Znači, na Bliskom istoku sve što se ratovalo i bila potencijalna žarišta i dešavalo, sad se približavaju jedni drugima, zapravo preko Rusa, Rusi su taj inicijalni, da kažemo, inicijalni pokretač, da se to pretvori u taj BRICS, u tu jednu grupaciju koja se širi, pa će biti BRICS plus i tako dalje, upravo zbog stvaranja tog multipolarnog sveta. Znači, Americi je ipak izmaknut tepih hegemona koji upravlja celim svetom. Ali postoje ti vladari i senke koji koliko god da finansijski propadaju, da Amerika bankroti, da su banke njihove kolabirale i da dolar pada i da dolar više mnogi ne koriste, izbacili su ga iz upotrebe trgovanja, znači on će polako nestati, a oni zato će morati da nađu neko drugo rešenje. To rešenje je ono što nas u ovom trenutku zastrašuje, a mi znamo da naša vlast na čelu sa Aleksandrom Vučićem, koji po meni nije legalni predsednik i koji krši ustav na svakom koraku i koji bi zapravo trebao da odgovara za zlodela, nedela, kršenje zakona, ustava i svega, zapravo i dalje je idealan partner za Ameriku i nikada ga te naročito snage, da kažemo, tih dubokih koji još uvek nisu uništeni, tek kad oni budu uništeni, mi se možemo nadati nekakvom oslobađenju. Znači, sve više vidim da se ljudi približavaju istini da ćemo mi, da mi ne možemo ovde nikakve promene očekivati dogod ti gore koji su svuda širom sveta postavili svoje ljude, pa čak i kad jednog skinu dođe drugi. Pogledajte Crnu Goru, eto da se dotaknemo i toga. Dolazi čovjek koji je isključivo oni koji su godine i godine proveli, školovali se i znači potpuno obrađeni u tom njihovom duhu i tako i dovedeni. Znači, nijedni izbori više nisu izbori autentičnog naroda, već su namešteni ljudi. Zato kad mi neko priča, ova opozicija koja traži izbor, ona je time dokazala da je kupljena od tog čoveka, takozvana koalicija Rujno-Vino, kako ih zovu, znači da je kupljena pa i Đilas i ovi ostali na neki način. Jer zašto bi nekome, sad smo imali izbore, ponovo odgovarali, samo da se učvrsti tu, da dobije mesto. Pa vidimo da onaj tamo što je bio odbornik, što je doktor, moj kolega, postao odbornik, da je ona pustio svoje mesto doktora, ginekologa, platu i sve, i odjedan put on se bavi građevinarstvom i otvara firmu. Pa mislim, to vam sve govori. Da su svi oni umešani i uigrani u te stvari. I kome vi onda možete verovati? Samo nama, jadnima kojima pristižu, ja redovno plaćam račune, ali oni će nešto izmisliti. Mene, ja sam dobila samo opomenu, jer sam se zakašnjenjem predala, pošto sam bila samostalna poslanica, ono, do 3. juna 2020. i sve popunila što je trebalo u kadrovskoj službi Skupštine i pitala, ali ima još nešto, dajte mi te papire, šta treba. I službenice, bilo ih je 3-4 tu, su rekli, ne, sve ste uradili, nema ništa. Posle toga mene više niko ništa ni obavestio, ni poslao, ni ništa, jednostavno je stiglo da ja nisam popunila papir o imovini na početku i na kraju.
U mom slučaju sve nula nula, znate, ja nemam neku široku familiju na koga bi prebacili i tako dalje, znači sve to otpada, a moja imovina je potpuno ista, znači ništa se nije ni za dinar uvećala, ali ja ništa nisam radila i ništa nisam dobila. Znači, situacija je potpuno čista, ali sad oni postavljaju pitanje što to nije urađeno tada. Naravno, ja sam objasnila da me niko nije obavestio i tako dalje, međutim, oni opet sad stiže nova da vide oni iako su stali uvid da sam ja išla, dala, to je sve dato, oni su to videli i da Agencija za borbu protiv korupcije samo opomenu zbog zakašnjenja dala i ništa, ali oni sad hoće da ispituju tu opomenu. A kazna je, ako pokrenu prekršaj, 150.000. Znate šta znači 150.000? Znači, to mi je prost moj primer da vas oni stalno jure sa nekim povodom da vam izvuku novac. Pa ovo što ljudi ne plaćaju, što ne plate struju ili ne plate neki račun, a oni pritom, evo sad, od 1. maja koliko je skočio? Skočio je gas, skočila je struja, samim tim skočit će nam i po stan, svi računi nam skaču, da ne kažem, svi proizvodi skaču, prehrambeni i ostali, sve cene skaču. Mislim, a pritom ne skaču ni plate ni penzije. Šta se dešava s penzionerima? Glavni cilj, da kažemo ciljni target, ko prvi treba da strada od nečega što će se eventualno po njihovim agendama primeniti, treba da stradaju stari, jer na njih za njihove penzije odlazi novac. Tako da zato se i produžava onaj period, međutim ja sam zapanjena da nisu, jer oni su nama po ugledu na Evropu, sve što je bilo u Evropi, što mi nismo morali, jer mi nismo članovi Evropske unije, znači od Bolonjske deklaracije koja uništila prosvetu, evo šta imate, ubistva, dele deci drogu, pa to se zna, deca se od malih nogu već navikavaju na te narkotike. Pa to je jedan vid uništavanja. Pa ono što kradu decu, što su krali bebe još od doba Josipa Broza, pa nadalje sve više i više, što tu decu otimaju za zlostavljanje, za služenje, jel tako, raznim ritualima krvavim, za pravljanje adrenohroma od njihove krvi, za zadovoljavanje nečijih devijantnih seksualnih orijentacija, sve to faktički naš MUP zna, povezanost MUP-a sa socijalnim ovim, kako da kažemo, institucijama socijalnog, tako, faktički znaju se i ljudi u socijalnom koji se time bavi, na čelu sa Kisićkom, koja nam je čak i ministar, i njenom porodicom u Švedskoj. Znači, jadna deca otimaju decu od roditelja, daju hraniteljskoj porodici koja onda tu decu prodaje faktički ovima. I tako ide trgovina decom i tako jednostavno to je još jedan biznis pored ovoga kao što je transplantacija organa. Znači, mnogo je tih krvavih, nedozvoljenih, nehumanih, tragičnih i neljudskih biznisa koji donose najveći novac. I onda se taj novac pohranjuje negde i sad negde je on zarobljen i sad treba, zašto nama izvlači naša, da kažemo, ovi koji odlučuju svaki dinar, izmišljaju načine da svakog onog jadnog čoveka ojade, da on bukvalno nema ništa. I onda dolazi agenda duboke države o kojoj sad počinju, hvala Bogu da su i ti ljudi koji pričaju, koje ja slušam, shvatili odakle idu najveće opasnosti i šta nam uništava veru u budućnost. Oni se moraju uništiti, ne, sarama treba na njih baciti, da li su u Davosu, Antarktiku i gde su, oni moraju da strada. Jer vidite vi da taj Sorošev sin Aleksandar dolazi kod našeg Aleksandra svakih 10 dana, pa on se bavi upravo tom narkomafijom. A u Americi mogu vam reći da su sad malo, što kažu, vezane ruke obaveštajnim ovim, da kažemo, agencijama, CIA, FBI,
DEA i tako dalje, koje se bave tom istragom i oduzimanjem tih narkotika, pa je jednostavno i to na neki način im je smanjena mogućnost da oni rade taj svoj posao, da tako kažem, da ovi budu pušteni. Pa zašto je Kosovo, kad pričaju o Velikoj Albaniji, pa zna se da Albanija, Kosovo, Makedonija i naravno Srbije i Crna Gora, da smo imali Mila koga više nećemo imati, ali ne menja situaciju. Nije opet stvar za radovanje, jer sve će biti isto. Jer čovjek je rekao, nećemo, mi ćemo priznati Kosovo, mi ćemo pustiti da oni uđu u Savet Evrope, ušli su u Savet Evrope, nećemo zabranjivati Dedajića i onu njihovu crkvu koju propagira, iako još uvek ostala, hvala Bogu, SPC, u Makedoniji data autokefalnost. 800, kažu, naših svetinja, manastira, spomenika i svega je tek tako otišlo kome? Njima. Pa oni nisu, to tačno se zna iz kog veka i kog vremena šta potiče. Pa tad su tu živeli Srbi, pa bio je car Dušan u Skoplju. Pa to pripada nama. A ovi objekti, naravno, Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Pa kako to možete svuda da dajete? Pa šta rade u Rusiji? Moskovska patrijaršija i Moskovska crkva isto tako gubi, jer je formirana sad Ukrajinska crkva. Znači, to je sad druga crkva, znači potpuno odvojena. Pa je tamo vojska stajala ispred one crkve Lavre u Kijevu, Kijevske lavre koja pripada Rusiji, to je sve Rusija. I vojska je stajala da bi hapsila monahe i sveštenike koji su unutra održavali liturgiju, onoliki narod došao. Da li je to normalno? A njihov cilj jeste uništavanje vere. Nećemo veru, nećemo religiju. Oni su napisali svoju novu Bibliju i oni su faktički rekli, mi imamo našu religiju novog svetskog poretka. Druge ne postoje. Prema tome, to je ta satanistička na čelu sa njihovim, tako da kažemo, bogom, a znamo ko je to. I faktički sve to prodire. I šta vidimo toj amerikanizaciji, kad jednostavno mi odavno već ovde propagiramo toliko tu tehnologiju. A to je potpuno, kako da kažem, suludo. Mi od te tehnologije ne dobijamo ni hranu. Nemamo zdravu zemlju, nemamo zdravu vodu, nemamo zdravu hranu. A mi smo bogata zemlja, mi imamo šanse, ali neko nam ubija tu šansu. Neće da dozvole, oni neće subvencije da daju našem seljaku. Evo sad sam čula podatak, pošto pratim to, da su ruski zaslanici došli i da su nudili Vučiću da daju Rusi 6 milijardi evra, da faktički se podigne poljoprivreda ovde, da se daju subvencije poljoprivrednicima, da se proizvodi ta zdrava hrana, naša zemlja još nije toliko uništena, i da se jednostavno ta prehrambena industrija i onda izvoz u Rusiju podigne na jedan viši nivo, od čega bi i oni imali koristi, naravno, pre svega mi bi imali koristi i eventualno neki kredit. Ali šta je uradila naša vlast? Naša vlast, pošto ucenjena, pošto su ličnosti ucenjene, a te ličnosti su ucenjene zbog kriminala i drugih radnji koje su radile protiv sobstvenog naroda, da ne kažem, svi su oni vršili na neki način genocid sobstvenog naroda kroz ovo kroz što smo prošli. Prema tome, mislim, mi moramo pre svega da izađemo iz dve organizacije. Prva je Svetska zdravstvena organizacija, druga je Davos. I u jednu i drugu svojevoljno ulazi naša vlast bez da pita narod. Jer narod, pogotovo posle ovog što je iskusio, nikad to ne bi prihvatio. Ali oni su to prihvatili. Pa ne možeš, zašto postoji parlamentarni sistem? Zašto postoji parlament?
Da li su oni predstavnici naroda koji sede tamo? Pa nisu. Samim tim što su kupljeni i dobili su sve i svašta. I to im se sad svidelo i hoće nove izbore, hoće to da nastave. I onda kad kažu referendum, da, pa ja kao demokratski orijentisana bi prva bila za referendum da pokaže da se 90% naroda ne slaže sa oduzimanjem Kosova i davanjem nezavisnosti. Naravno, ali mi znamo da je sve to namešteno. Da onaj ko to raspisuje, on i broj, on i namešta. On će da proglasi brojke. On će da potpuno okrene stvari, što je vrlo opasno, da je recimo glasalo toliko, a da je većina bila za odvajanje Kosova i priznavanje francuskog, nemačkog sporazuma. Pa to je jako opasno. Zašto to raditi? To je zapravo po meni uletanje u zamku. A sam sporazum nema veze s tim, nema veze s referendumom, jer već ustavnim putem dato je da postoji teritorijalni integritet zemlje Srbije i njene granice, priznat od strane Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti. Znači, ti to ne možeš menjati. A on je i lažni referendum napravio da bi ustav promenio. A mi ne znamo šta je on sve u ustavu promenio. U službenom glasniku rečeno je, još uvek stoji onaj stari ustav. Znači, mi ne znamo šta je sve po njemu rađeno. Tako da, mi moramo sprečiti tu vlast, pošto treba da bude ta donatorska konferencija, tako, negde u septembru, i do tada, do septembra, imamo još vremena da nešto kao narod ovde preduzmemo i učinimo. I dobro je što je Dačić umjesto Vučić išao tamo, jer Vučić zlo mu je bilo, ne znam, IDPMA i tako dalje, nije otišao. On do sad, kad god je išao, nije rekao ni reči. Oni osuđivaju Rusiju i rusku agresiju. On je zapravo radio kvarenju naših odnosa. Ne kažem da nekog voliš ili ne voliš, da neko je idealan ili nije. Ja nisam rusofil kao rusofil, ali moraš u politici, to je igra interesa, to nije stvar ljubavi, to je igra interesa i u tim interesima u datom trenutku, a trenuci se menjaju. Nekad su saveznici bili i Francuska i Engleska i Amerika, tako, u Prvom i Drugom svetskom ratu, bili su, to je tačno. I tad su naši ljudi školovani tamo i donosili su, tako, tu i kulturu i znanje i sve ostalo, što je sve jako dobro, ali oni su se vraćali u zemlju i svojoj zemlji Srbiji davali nešto. Ali sada ovi koji odlaze, oni se vraćaju kako? Tako što ih postavljaju da ispunjavaju njihova naređenja. E, to nije bilo pre Drugog svetskog rata. Zato ja kažem, tu je presek. Drugi svetski rat, navodna pobjeda komunizma, što nije tačno, jer Srbi nisu bili komunisti, ali ih krivim. Vrlo brzo su prihvatili taj komunizam radi svojih ličnih interesa. Jer ti kad uđeš u savez, taj komunista, ti možeš da postaneš direktor. Iako malta ne si nepismen. E, tako je bilo vreme. A da ne kažem koliko je stotina hiljada ljudi, miliona u onom prvom naletu, 45. 6. 7. stradalo. Koliko je pobijeno, kome je sve oduzeta, ja se sad borim za restituciju, dobila sam neko rešenje, ali vidjet ćemo da to dobijemo u naturi, jer to ništa nije oštećeno, promenjeno i tako dalje, ako ne dobijemo, svakako sledi ono obeštećenje. Nije bitno, simbolično, nek ja dobijem nešto malo, da znam da sam svoj, da se moji preci ne prevrću u grobu, ljudi, pa ti koji su prolazili Albaniju, ti koji su ginuli, ti koji su stradali, tih 700-800 hiljada u jamama tamo u Jasenovcu, što stalno menjaju brojke, pa spuštaju, do 60 hiljada su spustili. Pa zamislite vi tu istoriju koja po potrebi jedan ili drugi kaže ovoliko ili onoliko. To je strašno. To je strašno šta se radi. Mi više ne možemo verovati u nauku.
Mi više ne možemo verovati u tu pisanu istoriju. Pojedini među njima iskaču i govore na osnovu činjenica o pravoj istoriji, pravom pravu, konkretno imenom i prezimenom ljudima koji su bili tu i tu. A Bahmut je bio srpski grad, a Srbi su samo živali deo. Zašto ako je izašlo na berzu da možda se proda ta ukrajinska zemlja, nažalost sad je zagađena i dugo će biti, za još 100 godina uništena Ukrajina, neće, bit će zagađena i zemlja i voda i vazduh, urušeno je mnogo infrastrukture i tako dalje. Ali moramo znati da taj rat ide polako, ide polako, ne slučajno. Žao mi je što su žrtva nevini ljudi, deca, koji se faktički, neminovno i civili stradaju u svakom ratu, koji i vojnici koji oni mobilišu nasilno, izvode iz kuća, mlade iz škola, starce, ne biraju, nemaju više vojske. Dolazi im NATO vojska, naravno, NATO vojnici, NATO oružje. Dolazi im naše oružje iz celog sveta. Ali to je trgovina, to je zarada na tuđoj nesreći. To je strašno. Ovi još nisu pokrenuli nuklearni. Ali stalno smo na nekoj ivici prema ambisu da se to pokrene. I to je igra živac i u nekom trenutku prvi koji pukne, koji ne bude dovoljno kontrolisan pri donošenju svojih odluka, primenit će to. Naravno da to neće uništiti ceo svet, da se ne zavaravamo. Kažu čak da je ona bomba koja je bačena na Hirošimu i Nagasaki u stvari nije bačena bomba, nego neka napalm bomba koja može da imitira tu sliku koju mi viđamo i smatramo da je to bila atomska, a nije bila atomska. E sad, šta je tu istina, mi ne znam. Ja nikad ne govorim o onome što nije ispitano, nego postoje samo sumnje. Tako da ovaj... Činjenica je da su posle toga ljudi tu preživeli, mnogi živeli i dalje. I živi dan danas njihovo potomstvo. Znači da je to baš tako bilo tu, da su epicentri pada toga, to verujem da bi se smanjio značajno broj stanovnika. A to se nije desilo. Tako da ima nekih argumenta koji govore protiv toga. Ali da vam kažem, protiv tehnologije koju oni razvijaju, meni je žao, koji je osnove dao naš Tesla, ali nije mislio da će to biti korišćeno za razboljevanje ljudi, za ubijanje, za određene negativne stvari koje će koristiti ti zli ljudi, zločinci, koji moraju da budu po meni. Tu je samo egzekucija prava kazna. Takvi zločinci moraju biti egzekutirani ili pogođeni nečim. Tek kad oni nestanu, mi se možemo nadati oslobađenju. Jer ova planeta može da primi, kakva da je populacija, ne 8 milijardi, može da primi i 20 milijardi ljudi. Prostora ima, hrane ima, svega ima. Što oni bacaju hranu u okeane, pa se tamo prave oni kako da kažemo, skupine tog đubreta raznoraznog i plava okeanima, to je druga stvar. Pa su nam podmetnuli lažnu tu zelenu agendu, pa oni kao menjaju klimu, pa posipaju navodno da bi promenili klimu. Kakvu klimu? Klimu, klima je klima, ona se ne menja. Mi sami po sebi jesmo, radimo stvari zagađivanja, ali ne u toj meri da bi se promenila klima. Mi još uvek time nismo ugrozili ni vodu, ni zemlju, ni hranu. Znači, nismo mi krivi što dišemo vazduh. Krivi su oni što zapravo koriste tu tehnologiju da promene šta se može promeniti i zazovu zemljotrese, poplave i sve ostalo. Znači štetu, štetu i štetu. I tu nema razgovori, taj hard, to opet ista ta energija kao i ova peta, pa bit će i šesta i sedma generacija. To sve treba da na neki način, evo šta sad, taj Elon Musk koji je govorio o tim električnim automobilima, pa propala stvar, ne može da izdrži litijumska baterija na dužu kilometražu, ona staje, kola staju, a s druge strane ona ako se upali može biti opasna i vrlo štetna za okolinu u smislu ekološke katastrofe. Znači, ona
sad je on rekao da će sledeću seriju da pravi sa aluminijumskim baterijama, koje mogu duži kao da izdrže period i tako dalje. Ali sve u svemu, to vam je ništa. Čovek mašta da ide na Mars. Sum gluposti, to vam je sve čista propaganda, laž, prevara. Oni će vam primeniti holograme da ćete vi videti negde na nebu, ko zna šta, a reći će vam, eto, došao je Antihrist. Znate šta, mislim, samo treba sačuvati zdrav razum i mozak da jednostavno nas više ne zaluđuju. Ta priča, tu se ja ne slažem s Veljom, u nekim stvarima se slažem, ali tu se ne slažem. Ta priča da ta naučna ezoterija treba da vodi svet. Što znači? Mi smo videli šta smo dobili od nauke. Medicina se sad pokazuje da je masa teorija, od teorije virusa, pa evo sad sam čula i za teoriju tumora i to treba razjasniti, ali treba istraživati, ispitivati. Ja bi ove laboratorije pregledala i ispraznila od ovog đubreta što nam šalju i što nas posipaju, da tu dođu ljudi koji će sad da otkriju, ako on priča o produžetku života, da ne kažem besmrtnosti. Besmrtnost daje samo Bog. To je ona naša duša koja se odvoji i ona je besmrtna. Ali, produžetku nekog života, ali šta? Vitalnog, kvalitetnog, znači da duže ostane mladi. Pa to ne treba da bude droga, jer zna se kuda droga vrodi. Ona ih uništava, ona vodi u kriminal. Ona ništa ne doprinosi tim ljudima. Pa ni transplantacije. Moram da vam kažem, u medicini nije to tako savršeno da će svaki transplantant organizam da primi. Ne. Čak i ako je rođak, bliski, dete i tako dalje. A kamoli ako ovako trguju pa se poklopi neka grupa krvna i ostalo. Tako da sve to nije još ništa zapravo u pozitivnom smislu. To je samo kriminal na kome se zarađuje novac. I šta sad? Sad mi koji smo pošteno nešto malo zaradili, da bi mogli da kupimo hleb i jogurt i možda malo nekog povrća i voća, da osetimo voće, da osetimo ukus ustima, mi faktički ćemo ući u prodavnicu i onaj će nam reći, vi nemate ništa. Znači, ona digitalizovana tako valuta i vaš digitalni novčanik, kako ga zovu, će da pokaže da nemate ništa. I bankomat kad ubacite, ništa. Znači, faktički neće više biti novca. Neće više biti novca. Neće biti gotovine. A to je ono opipljivo kad imate u svojim rukama, na karticu podignete sve i ja ovim pozivam sve građane da sve što im još uvek dok ne dođe to vreme dođe od penzija, plata, bilo čega, da jednostavno sve, bukvalno sve podignu i dođu do što veće gotovine koja će im poslužiti za život. Jer u jednom trenutku oni će samo reći nema više gotovine, vi ne možete da podignete, nema više novca, imate digitalnu valutu i mi raspolažemo vašom plastikom. Vi ste plastični čovek i taj plastični čovek, njemu tamo svako može da skine ovoliko ili onoliko ili sve, samo se probudi ujutru i na njegovom telefonu stoje 0000, nema ništa. Kako će da preživi? A ovamo 271 izvršitelj čekaju koji zarađuju strašne novce, registruju svoje firme u inostranstvu, a onda ih dalje zaradu od njih u offshore kompaniji šalju i to su velike bogatstva. Na koji način? Na ljudskoj nesreći, što su ljudima upadali, oduzimali, izbacivali iz stanova i kuća, ostavljali na ulici, a oni posle uzimali te stanove, prodavali i sebi ostavljali. I tako gradili pare. E to je ova država dozvolila. To je ovo sudstvo dozvolilo. To ovi tužitelji i sudije presuđuju i dozvoljavaju. Pa gde smo mi? Pa gde smo mi? A onda vam dođe ko? Dođe vam za ambasadora neko ko zagovarao bombardovanje 99. i uništavanje bez razloga.
da bi se zapravo otvorio put amerikanizaciji, odnosno upadu NATO trupa. Nismo u NATO-u, ali kao da jesmo. Radit ćete po našem naređenju. I našli su čoveka za to. I neće ga skinuti dok god on dobro radi. A kao što vidimo, on radi protiv svog naroda, ne znamo više ni da li je njegov, radi protiv nas, mi sami po sebi ne možemo da ga skinemo dok god ga oni drže. Znači, samo da se nadamo da će duboki biti uništen. Jer Amerika kao Amerika, Amerikanci su već uništeni. Oni gube, oni trpe, oni padaju. Prema tome, mi ne možemo očekivati više tu novu gvozdenu zavesu koju pričaju. Sad pričaju da će ona zaobići ono što se naš narod sve nada, doći će Rusiji, pa će nas osloboditi, pa će Kosovo osloboditi. Ne. Ona po nekom dogovoru koji se očigledno vode, a da mi ne znamo da se vode, rat traje, pokriva to, dogod to bude potrebno, posle će brzo se završi kad ne bude. Oni već vrše geopolitičku podelu sveta. I ta nova gvozdena zavesa treba da bude zapravo istočno od Srbije. Ona treba zapravo da ide od Rusije pravcem ka Bosforu. Turska će dalje ostati u NATO-u, ali će biti tam i vamo, kao i sad politika, ako ostane Erdogan. Ako ne, onda će raditi za Amerikance. A ovaj deo, znači i Bugarska i Rumunija, koja su već u NATO-u, u Evropskoj uniji, tako, ali to znači i mi, i Kosovo, i ono što zovu Makedonija, što u stvari Južna Srbija, i Bosna i Hercegovina, sve će to Crna Gora faktički pripasti ovoj zapadnoj uticaji. I mi se više od toga nećemo za duži period, znači za našeg života osloboditi. E sad, uvek je dobro, kao Francuzi, sačuvati revolucionarni duh i biti spreman da izađeš, da izdržiš, da budeš danima, mesecima ako treba, u velikom broju, i da se boriš. Da se boriš jednostavno zahtevima. A zahteva, ja sam evo rekla već dva, da se izađe iz Davosa, da se poništi ugovor o četvrtoj industrijskoj revoluciji, time se spašavamo, unište ove laboratorije, demontiraju sve pete generacije koje potpomažu, jer bez njih ne bi mogla da dolazi do tih povezivanja sa kompjuterom, da oni tamo u Kragujevcu i Nišu čujem, isto postoje kvantin veliki, taj super kompjuter, da se deponuje sve to. To sve uništiti, zašto? Prodati možda Kini ta dva super kompjutera, doći do novca. Samo što sve kad dođemo do novca ne dolazi do naroda, nego ostaje u njihovim rukama. E pa tu je pojem. I ja kao neko koje je demokratskih shvatanja, ali socijalan, uvek pre svega socijalan, jednostavno smatram da je srednja klasa koja je neophodna da postoji uništena i time je ona postala ona siromašna, a siromašna i dalje ostala siromašna. I ko ona onda ostaje? Ostaje ta grupacija koja treba nas da poubija da bi mogla bolje i lakše da vrši kontrolu na. Evo, ako urade to sa novce i ako dalje budu krenuli u otimanje naše privatne svojine, pa kakav onda život očekujemo? Mi nećemo moći da jedemo, a kamoli da fantaziramo da ćemo negde da putujemo na neka lepa putovanja. Vi ne možete da izađete više u kafanu na večeru, treba platiti tu večeru. Pa ste vi svesni koliko je nama normalnim, poštenim ljudima pao start? To tako. Pa vi nećete moći da rađate decu. Pa vi, evo, pretvorili ste se u ta tipkanja, ovi mladi ljudi. Oni umjesto da razviju emocije i ljubav i da stvaraju porodice, razbili ste porodicu, nema više toga. Sad ćete i na ovaj način što primenjujete, sve uvek vodite računa da ga primenjujete tako da ugasite. Umjesto da sad u te laboratorije dođu naučnici
koji se zaista bave kako da se produži ljudski život i vitalnost. A to znači proučavanje matičnih ćelija, kako da se nađe lek protiv onog što zovemo kancer, a pitanje da li je kancer, jer moguće, pojavila se teorija, sam čitala, da je to nešto slično virusima, da su to zapravo toksini i sva ona bljavština koju mi unosimo u naše ćelije, dođe u taj tumor. I zato kad se izvrši recimo biopsija, a uvek u nekoj dijagnostici se vrši i biopsija, čim vi idom podete, vi oslobodite taj unutrašnji sadržaj i on se širi. I vi zapravo umirete i to jeste što je dokazano i ovde na obdukcijama da je nađen toksin. Toksin je ubio ljudi. Napravljen zračenje, napravljen posipanje, napravljen na razne načine da naše telo i naš organizam nemaju odbranu. Opet ako otvorite trbuh i otklonite taj tumor, ali uvek okolo ostanu ćelije. I onda za godinu ili dve kažu recidiv, tumor se proširio. Znači vi kad ste ga dirnuli, vi ste ga u stvari rasejali. I mislim da medicina mora da pretrpi kao nauka mnoge promene još, da se rade još istraživanja, ako ćemo zaista da se bavimo naukom, da se bavimo za dobro svih, da otkrijemo lek, postojeći lekovi, samo su toksični, jer oni uništavaju i zdravu i bolesnu ćeliju, sve, i organe. I vi samo brže umirete u mukama. S druge strane, zračenje nije savršeno da može da gađa ciljeno samo bolesnu. Ono uvek gađa i zdravo. I zato okolni organi uvek bivaju na neki način oštećeni i vi posle imate silne neželjene efekte kao posledicu toga, a osnovnu stvar niste izlečili. Znači, time treba da se bavi. I kardiovaskularne, i infektivne, i neinfektivne, i sve bolesti. I ovo što se radi, ovo je strašno, mora se stati na put, vraćam se na ovaj sad aktualni događaj, tom ovo je kao neka vrsta uništavanja dece. Hoćemo već postojeću decu da uništimo skroz, neko će na tome velike pare da zaradi, MUP i ostale, tako pravna, odnosno nepravna država će da ga zaštiti, ljudi će plakati sa svojom decom, ko su im na ovaj ili onaj način oteta, toliko slučajeva stanu nešto slušano, više ne mogu ni da slušam te priče, kako je oduzeto majci, kako je oduzeto ocu, kako je ovo, ono, čime se sve ljudi bave. Koliko nesrećnih ljudi potpuno nepotrebno na ovoj planeti Zemlji. Znači, borimo se za planetu Zemlju, borimo se za čovečanstvo i borimo se za opstanak ljudske civilizacije, da ostanemo ljudi, jer ja više oko sebe vidim izmenjene ljudi. To nisu ljudi, su ljudi koji su toliko amoralni, da smatruju da sve što rade uopšte nije loše, da nikad ne pomisle da nekome nanose neku nesreću, nepravdu, bol. Ne, o tome niko više ne razmišlja. Samo gleda sebe u datom trenutku kako da udovolji sebi. Spušta se na nivo životinje, a Boga mi možda i još niži nivo. Nažalost. Moram da kažem da želim da ono još ljudi koje je sačuvalo veru, ali pravu, da osjeća tu dušu u sebi, da osjeća tog Boga u sebi, da jednostavno veruje. I ta vera mu da snagu i hrabrost da se bori. I nek svako od nas malo doprinese tome, a svi moramo biti zajedni. Sujete moramo zaboraviti, ali one koji su izdajnici, koji su kupljeni, moramo odvojiti kukolj. Žito od kukolja, jer bojim se da udba radi li radi, ima ih jako mnogo i to navodno među nekim opozicionarima i oni nam prave te zapravo proteste i zato ni jedan protest ne može da uspe, zato su oni sa sve manje i manje ljudi i zato mi ne možemo ovde ništa
da promeni. A naravno, duboka radi svoje svima, pa i nama Srbima. Ne možemo reći da smo samo mi Srbi postradali. Bune se svi. Imate onih koji se buni i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Makedoniji, u Srbiji, i da ne kažem u svim ovim zemljama Evrope, Česi, Slovaci. Pa Rumuni nije isto narod. Mi samo posmatramo vlast. Izlazi u javno samo ono što vlast izjavi. A to je njihovo lično mišljenje. To nije mišljenje jednog naroda i jedne zemlje. To uvek imajte u vidu. E sad, kad bi se svi udružili, mi narodi, možda bismo nešto postigli. Ali bojim se da je za njih samo oružje ono koje će ciljano dum za 5 minuta da završi stvar i sve što su oni zamislili da bude popaljeno na velikoj vatri njihovih agenta. I tek onda možemo reći da smo se oslobodili. Bojim se samo, za neke od nas bit će kasno, ali bar za nove generacije bit će mogućnost nekog novog sveta i novog života. Ako naravno se ne desi nešto, da čitava civilizacija ode, onda će opet i oni otići se. Eto, otprilike to bi bio neki osvrt Kina sa Tajvanom, sve tako nešto priča. Kina uopšte nema nameru da ratuje, Kina se sprema, naoružava, ona to radi polako, na dugi put, čeka neki kraj, se angažuje da se eventualno mirnim putem, jer Čanga i Šek je bio ona varijanta antikomunistička koja u stvari stvorila taj Tajvan, odvojila se, da se to na neki način pomiri, da se Xi Jinping mirnim putem, jer tako kao što je i Hong Kong pripojio, pripoji Tajvan. Znači, mislim, to sve ovaj može da se reši i ta priča silna, sad čekamo rat ovamo, sad čekamo rat onamo, vidite, Afrika se ne da, Afrika se bori, evo sad u Sudanu i jedni i drugi, pa koji će da prevladaju po u Južnoj Americi, što je bilo u Brazilu, što se dešava u Venecueli, u Nikaragvi, eto, tu su im gore Amerikanci, ali oni su se opredelili za ovu drugu stranu, jer vrlo dobro znaju s kim imaju posla. Ali ne Amerikanci kao narod, koje to treba se ograditi, koji isto trpe na neki način, nego ovi koji vladaju. A vidite, to vlada u Evropi. Opet njihovi neki, što bi rekli Hazari ili neki koji su zapravo dovedeni tu od tih dubokih, pa nije Šolc došao što ga narod birao kako. I ova, kako se zove, Bože, Ursula, mislim, vidite kako ih primaju. Da. Jeste, vidite kako ih primaju svuda. Ne primaju ih. Kao učajne putnike, turiste. Ništa, ništa, ništa. Znači, svako dobio po nosu što treba da dobije. Pašće i Makron, pašće oni, ali bojim se opet će doći isti, kao što i ovde. Ako nam padne ovaj, doći će isti, takav možda još i gori. Znači, ono što mi želimo da zavlada pravda, da se kaže istina, da počne se radi, da se ova zemlja razvija, dok je celu ne rasprodaju. Vidite što rade sa distribucijom, sa svim našim resursima, rudnicima, zlata. Sve su rasprodaju. Pa jedno tamo Albrightova drži i pola Trepče i ne znam, čitav elektroprivredu Kosova. Znači, sve su oni to. Zapravo, treba proglasiti okupaciju. Kosovo je okupirano od Amerike. Zato je rađeno sve ono 99. A krivo je što je nas ni krive ni dužno ovde. A sad ko će ovim da se prizna da je ono imalo razlog da nas bombarduje i da zapravo nije krivo ni za što. Znači, drugim rečima, ne treba da nam plati ratne reparacije. Mislim, to su sve igre i igrice. I kad ste u politici, onda morate to da dobro promislite i razdvojite jedno od drugog. Tako da, neke priče nam se slažu, ja nailazim na mnoge koji govore otprilike isto kao ja. Pa kažem, slažem se u komentarima, ali
ali ni od koga ne čujete rešenje kao rešenje. A rešenje jeste da se insistira da se to ne potpiše, da taj sporazum padne i da se onda uvede rezolucija koja nije prestala da postoji, 1244, time se reši problem Kosova. Onda ne može da se zaokruži ta takozvana Velika Albanija ili Open Balkan. Jer oni u Open Balkan treba da uđe faktički, da to bude jedan deo Balkana gde će da uđe ono što se sad ne pominje, i Crna Gora i Bosna. I na Republika Srpska, šta? Hoće da unište Dejton, da to bude sve jedno. Vidjet ćemo šta će biti, ali mislim po toj podeli koji smo se mi nadali, ispada da neće biti baš tako, zato mi moramo ovde da se stvarno saberemo. Nema tu stranke, ne može. Ako vi sabirate strančice male, pa svaka za sebe, neće nikad ništa uraditi. Mora da ide narod u celini, svi zajedno. Ne pitam te koja si stranka, jesi li opozicionar, biš li se za ovo, ovo, ovo i ovo, prepoznaješ li bitno od nebitnog, ok, idem. Ako nisi, onda molim lepo, ništa neće biti, samo trošimo energiju zna. Doktorka, svaka čast. Ništa, ja želim zdravlje, želim zdravlje, da ti kažem, profo, želim zdravlje, želim da se povratimo, da nam ne rasprodaju baš sve, da poništimo mnoge ugovore koje možemo, kako bi mogli da, recimo, vratimo naše zlato. Nam se ovde ne šetaju oni sa Šri Lanke, Kinezi, sa ovoga, sa onoga, dovedeni iz drugih zemalja. Mi imamo naše ljude koji treba se zaposliti da rade. Mi imamo vrhunske stručnjake. Naši putevi 5 puta više koštaju nego drugi. Zašto? Zato da bi se neko ugradio. Mislim, to su strašne stvari. Toliko se sve radi po toj šemi koja je, koja ipak nije bila nikada do te mere rasprostranjena kao sad. A pošteni ljudi su zadovoljni, ispunjeni, jer su uspeli da se izbore sa iskušenjima i da ostanu takvi kakvi su. I treba da bude, to treba da nas krasi, dok god smo živi. Jer nećemo se obrukati za večnost. Slava Bogu i hvala Bogu. I hvala vama, doktorka, prvo na ovako sjajnoj emisiji. Mislim da je ovo jedan od najboljih intervjua koji smo do sada snimili. Ja sam zamolio, evo za gledalce, zamolio sam doktorku Nadu da, pošto ona je ipak iz sveta medicine i do sada su, ako se ne varam, 2 ili 3 vida naša obstruisana, to jest ugašena, pa sam je zamolio da vodimo računa ipak oko pominjanja nekih termina. Tako da, hvala vam puno, jer znam, primetio sam da ste pazili šta je, kako je i o čemu pričate. I pomenuli ste jako bitne teme i prelazili ste s teme na temu jako onako, kako da kažem, sistematski, a i prirodno. I ali je povezano, sve je to povezano. I baš ovaj jedan intervju koji malo odskače. Ja sam ovde zapisivao sam tokom intervjua i tu su stvarno bitne informacije, jako bitne. Ja verujem da će za jedno 4-5 minimum, a za 10 godina maksimum doći stvarno velike promene kod nas. I daj Bože da bude ta promena svesti u ljudima, jer ništa bez toga neće. I evo, poslednje pitanje za vas je... Promena svesti, tako je. Onda će doći i srećne promene. Da promenimo svesti. Pa eto... I kad uzdignemo svest, moramo je podići. Neki od nas, mislim, je prosto imaju višu, neki nemaju. Oni koji imaju, zato kažem, to nema veze sa školama koje su ljudi završili, titulama, jednostavno neki imaju svest na višem nivou, neki nemaju. To vam je neka genetika, tako su stvorili. Jeste. Pa eto, još jedno pitanje, to jest, čisto eto, da vas pitam, da li se slažete sa onom da, kao što je istorija pokazala, nijedna revolucija nije urodila plodom, jer su sve revolucije bile zasnivane na rušenju
i na na ubijanju, na eto na ratu, na degradaciji, i da zbog toga možda ni jedna revolucija nije uspela, a da je jedino rešenje to upravo podizanje svesti i ne rušenje, već pravljanje, to je građanje, stvaranje kroz ljubav, kroz... Znači, ne degradacija, tako, već tako. Izgradnja, počevši svako od nas od samoga sebe, da podignemo, izgradimo, onda da se to proširi na kritične mase koje će znati kuda idu. Nećemo slepog vođu Radoja Domna. Nama vođa ne treba. Nego samo da se izdvoji to, ta svesnost. Da, nema, tipa, nema osuđivanja, ali mora da se lupe šakom o sto. Osuđivanje da. Bez osuđivanja, namera bez namere, u smislu nisam vezan ne, za moje pravna želje. Ne, pravna je država da radi po zakonima, a zakoni da budu po pravdi, je li tako? Da. Ako su zakoni po pravdi, a pravna država radi po zakonima, onda nema problema. Ako dođemo do tog trenutka, onda smo se izvukli, po meni je to najbitnije. I damo slobodu naroda, slobodu vera, ja nisam. Neko ovaj veruje u ovog, ovaj u ovog. Ako svi verujemo u te Božje zapovesti suštinski, u to što je dobro, to je u redu. Zašto bi se delili po veri, po naciji, po boji kože? Evo, sad smo u situaciji da se sve to prevaziđe. Znači, diskriminacija nam nije potrebna. Ali ono što vredi izađe uvek na površinu, kao što je istina uvek ispliva, tako? Da. Prema tome, to što vredi, nemoj gušiti. Ja kad su počeli mene da sklanjaju, to je bila neka vrsta borbe, ali tako? I sad očigledno postoji spisak ljudi koje otprilike treba, koje su ispoštovali neki youtuberi, hvala tebi što kod tebe mogu da dođem, ali ovaj, jer nakupi se dosta, vidiš teme i stvari koje treba reći, koje narod treba da čuje, narod to i zna. Mi imamo pametan narod, ja vidim kako oni meni odgovaraju komentarima. Jedino što se nekad on koncentriše i skreće pažnju na neke nebitne stvari, ne na ono bitno što vi delate, što vi širite tu istinu, objašnjavate, razjašnjavate, dajete neke ideje, neka rešenja, oni kažu vi samo pričate. Pa ne pričamo, što ti si odlično to pokrenuo. Mi ne želimo revoluciju kakve su one bile. Mi želimo jednu, kako da kažemo, jednu mirnu opciju borbe za pravdu i istinu, borbe za sistem vrednosti, borbe za vraćanje morala, borbe za ljubav, borbe za emociju, pobedu emocije nad mržnjom. Znači, to želimo. Ne želimo ni gipsano sunce, ni dva sunca, ni ovakav mesec, ni on. Sve nam to nije važno. Sunce nam je pravo jedno izvor života. A da li je zemlja ravna ili nije ravna, ili se okreće malo levo ili desno, sve su to za sad nebitne stvari. A što ti kažeš, ezoterija, sve tu ima nešto svoje sigurno, ne treba odbaciti i time se bave neki ljudi. Ali ne može to da vlada. Ne treba u stvari niko da vlada. Niko ne treba sebi da prida toliki značaj da ako je stavljen na neko mesto da shvati da je stavljen da organizuje, upravo da ne dođe do one degradacije, nego da dođe do one izgradnje nečeg bolje. A to bolje je onda za sve. Ali naravno proporcionalno. Ne znači da svi treba da imaju isto. Ali mi smo se došli u situaciju da niko neće da ima ništa. Više nije pitanje da li ima manje ili više, nego ništa. A samo ne znam kako će se oni zaštititi, jer to što nama predviđaju, to treba da se odnosi na njih. I ono što nas ekonomisti savjetuju i što sam i ja ranije donala odluku da je najbolje ako imaš neku ušteđevinu, pretvoriti je u zlato. Jer zlato će, cena će da mu malo varira, pa kad skoči ti ćeš da prodaš i za neku valutu normalnu, tako u gotovini koju ćeš da dobiješ i tako ćeš
da se ispomažeš ako je teška situacija financijska. Ali sad ni zlato, ne možeš ti da odneseš zlato u radnju i da kažeš trebam jogurt, hleb, kafa i ne znam šta, vode i tako dalje i da platiš tim zlatom. Jer niko ne sme da ti primi zlato kao vrstu naplate, ali tako? Znači, to onda zlato u koje si pretvorili srebro, sve jedno, ništa ti ne pomaže. Kao oni nekretnina koju si kupio da bi uložio novac, jer je priča, jel, o novcu, padu vrednosti i tako dalje, ne možeš da otkineš komad, recimo, nekog zida ili neku ciglu iz te zgrade i da kažeš, evo, ovo je deo moje nekretnine, ja vam donosim, za to mi dajte da ponesem dve kese kući, da imam šta da jedem. Razumeš? Nema načina da u šta god da si pretvorio, možeš da se izvučeš. Tu je kraj. Zato, kad to bude bilo, pa moramo svi izaći na ulicu. I to preventivno, ne treba čekati da oni to sve odrade. Preventivno. Po meni onda tu treba dodati zahteve ove koji štite naše zdravlje. A to je ono što nam dolazi s polja. Mi sami ovdje to ne uništavamo. Samo naša medicina je počela se upravlja prema tome da leči protokolima i tako dalje. To ćemo izbaciti, to se sve lako da izbaciti. I dovesti stručnjake iz Rusije, jer ima onaj Gebrajev. Gebrajev je otkrio tu specijalnu svetlost koja usmerava tačno. Uspio je da ženi koja je imala ne znam koliko santimetra veliki tumor, odnosno metastazu na jetri, da svede da ona potpuno nestane. Znači, on umro je, ali on ostavio ljude za sobom, naučnike, istražitelje i tako dalje. Sa takvim se ljudima treba na neki način uspostaviti kontakt, da oni sad i našim prenesu, da naši stručnjaci budu u tom smislu. Znači, Hipokratova zakletva, vratimo se Hipokratu i budimo humanisti uopšte, i za ovu decu, i za ove ratove da ginu nevini i nepotrebno, da bi se tim ratovima nešto prikrivalo i da bi neko opet na tim ratovima sarađivao. Tako da, ako imaš ispravan stav prema stvarima, daj Bože da ga imamo svi, jer onda ćemo svi imati više. I svi ćemo biti srećniji, bogatiji, ispunjeniji. Kako možda budeš ispunjen ako čak si i ti nešto tamo? Ti stoji, ali ti je zarobljeno. I njima je zarobljeno. Eno, kažu da je zarobljeno Rusima bilo ne znam koliko milijardi, 700 milijardi valjda dolara tamo u Americi, ali da će morati sad da im vrate po nekim zakonima. Ili pak zarobljeno recimo Vučiću tamo opet nešto u Americi, ne znam gde, zbog ovih kriminalnih prekrša i toga nema taj novac. Zato on mora sad da dođe do konkretnog novca za sve što mu treba. Ali nemoj, nemoj, pa mi imamo taj etar, tu etarsku energiju. Pa to je energija. To je energija koja ništa ne košta, nikome ne može da šteti, provereno. Čista energija koja nikome ne može da šteti. Pa to je po meni najvrednija stvar koju je Tesla zapravo. Otpočeo nije dovršio. Dovršimo je, evo ja, Gorana Marjanović, odmah predlažem za ministra za energetiku i tehnologiju u vladi. U našoj vladi narodnog spasa koju ćemo pripremiti. Tu treba da budu razni ljudi, ali ljudi koji nisu bili istaknuti u ovom ili onom smislu, nije ono. Ja sam završio političke nauke i to mi je sad preporuka da ja budem na nekom mestu. Ne, ja sam stručnjak u svojoj oblasti, ja treba da budem na nekom mestu. Ja imam iskustvo, ja treba da budem na nekom mestu. Mislim, ako hoćeš, možeš i da nećeš. Ispunio si se i tako dalje. Ali želiš da bude neko pravi, čija će dela, vrlo brzo, ja znam kad sam bila, pa 3 mjeseca sam bila, pa već za mjesec dana se videlo mnogo toga, narod je bio zadovoljan, oduševljen. Znači, već za mjesec, dva dana ti možeš da uradiš nešto da se vidi. To uopšte nije nemoguće. Nema tu da veraš u nemoguće. To samo zavisi da se promene ljudi. Znači, ako se ne promene ljudi, mora se promeni i sistem. Ali moraju ljudi. Jer ti ljudi promenjeni će doneti novi sistem. Ako se ne promene ljudi,
i opet budu isti, oni nikad neće promeniti sisteme, njima će uvek ovaj sistem odgovarati. Zato ja kažem, taj parlamentarni sistem u stvari je velika prevara. Žao mi je. Jeste. Kad je naš Slobodan Jovanović toliko pisao svemu tome, tamo u Englesku i tako dalje, počevši od prvog tog engleskog, tamo se prvo javio i razvio parlamentarizma. Ja sam sve to čitala i sve to jako dobro, ali to se sad pretvorilo u suštu sopstvenu suprotnost. To sad više nije parlamentarizam, tu nema. Mi pričamo o demokratiji. Pa najmanje su demokrati i Amerikanci, što bi rekli zapadni, kolektivni zapad su najmanje sada demokrati. Pa ako oni otimaju ljudima zemlju, otimaju 15% teritorije, otimaju rudnike, pola Trepče je uzeto, Telekom je tamo uzeto. Pa oni su u stvari bore za resurse. Šiptari će od 1. januara, je li tako, da kažemo sledeće godine, dobiti taj bezvisni režim. Oni će otići. I tu će doći neko potpuno drugi da živi. Znači, izmenit će se potpuno i taj, kako da kažemo, populacioni demografski sistem. Znači, demografija će se izmeniti. A da li će ta demografija funkcionisati kako treba, ne znam, jer ljudi ipak imaju svoju kulturu, svoje običaje, svoju istoriju, svoje nešto na što su navikli, pa i genetsku neku strukturu koja im daje određene osobine ličnosti. I sad ako ti sve to pomešaš, različiti su, nisam baš sigurna da može da funkcioniš. Mislim da ne može. Eto, prilike. Tako ja posmatram stvari, dosta razmišljam, dosta imam vremena i eto, pratim, to mi je krivo. Zašto da se svedemo na tu tehnologiju? Sutra će, šta će oni da uradi kad vam budu uzeli? Oni će da kažu, a, pojavio se haker. Optužit će nekog dečka koji je za 50 eura. Će ga optužiti, mlad dečko, haker, na svom onom laptopu. Izvršio operaciju i vama skinuo sam novac. Pa naravno da niko to neće poverovati. To će uraditi oni. Da, da. Sve to već to je ono, ali mislim što i ti kažeš, ako i urade, to će samo biti jedan period u kome ćemo mi to proći i daj Bože preživeti, a posle toga mora se staviti tačka na sve to što je bilo, odgovarati ko treba da odgovara, zna se kako, i nastaviti naše živote. A nadam se da će neki iz svega izvući pouku, to je meni, da upravo ono što si ti rekao, tu se slažemo, njihova svest, zahvaljujući toj pouci i iskustva koje su prošli, se podigne i da oni zaista postanu ljudi sa velikim lj, koje ćemo poštovati, ceniti i kojima ćemo se diviti. Da ne bude vuk čovek vuk. Da. Još su stari pisci pisali o tome. To je jako važno. Zašto bi ja nekog mrzela? Nemam razloga. Ako mi neko ne odgovara, ja ću samo da se sklonim. Niko me ne tera, ne moram da živim s njim, ne moram da ga slušam, ne moram da mi bude energetski vampir. Samo ću da se sklonim. Ali neću da se svađam i neću da osjećam taj loši osjećaj, psihološki dokazano loši čovek, osjećaj mržnje. Jer ono uništava i ono ko mrzi. Čak njega mrzi više nego ono ko mrzi. Tako. Zato ja nikog ne mrzim i mi ćemo gajiti tu neku dobrotu, samilost, saosećanje, jedan prema drugome i pomoć. Što ne znači da moramo stalno budemo zajedno jedni s drugima. Ali kad je, ne daj Bože, nešto, komšija, komšiji, treba da se nađe. Znači, ipak neki kontakt treba da postoji. Ne možemo se toliko dozvoliti koliko smo dozvolili da se odvojimo jedni od drugih, da nikad niko nikoga ne pozove, ne vidi. Neki makar mali kontakt treba da držimo. Jer razmena mišljenja sad imamo, evo, preko ovih veštačkih
virtualnih sredstava. Ali ne želim da živim u virtualnom svetu. Želim da mi stvarni svet bude. Eto. To su neki moji osjećaji, emocije, razmišljanja na osnovu nekih mojih iskustava. Nisu to samo ni škole. Vidiš da ovo što smo učili mnogo toga nije znanje nego neznanje. Prema tome, zato je bitna i ta prosveta, zato je bitno mnogo toga, ali to kad počne, to će se srediti. Jer deca su još materijal koji se može menjati. Ali već kad oni imaju 20-25 godina, teško. Oni već pakuju kofere, idu u neku Nemačku, tamo će onda bude i te i zarađivaće. A sad vidimo da će, jeste pričali vi, mislim i na tvom se pričalo, da će prvi ti koji se bave i teom i ostalim, oni su sad u jednoj takvoj hiperprodukciji, svi su otišli na to, pa oni će prvi gubiti poslove. Neće to baš tako biti vanje. Znači sve dolazi, sve prolazi, sve se menja, samo treba da budemo strpljivi. I kad se najmanje nadamo, možda će nam sinuti sunce i reći ćemo, Bože, hvala ti. Svejedno, šta god da smo prošli, Bože, hvala ti na suncu i hvala ti što sam živ i zdrav. To je najvažnije. Tako je. A ovo drugo ćemo stvoriti. Eto, to je ovako jedan optimizam koji mislim da nije nerealan. Ali se treba boriti. Samo ne predavati. Tako je, tako. Hvala Bože i kako mogu da ti služim, Bože. A ne samo daj mi, hoću. Tako je. I kajem se za sve svesne i nesvesne. Uglavnom i nesvesno. Mi i nesvesno nekad činimo greh i zato uvek treba reći kajem se, Bože, oprosti. Tako. Tako. Divan intervju, uživao sam zaista i mislim da stvarno ste pozitivni, jako pozitivni. Jako nije ni meni uvek lako. Svi prolazimo iskušenja, svi neki ceh plaćamo. Ali, mislim, kad najđu ove teške stvari, onda ne treba samo pričati da bi neko rekao, recimo, jedan čovjek ide na sve moguće televizije, sujetan je, ljuti se ako ga negde nisu zvali, zar je to bitno? Pa mene su davno skinuli i sad sam skoro pročitala, do tebe treba isto da si ti upućen, da 180 novih je ova naša ta vlast, kako da nazovem, a vlada koji nije naša vlada, nego strana i da ne kažem kakva, da su 180 ili 150 novih kanala otvorili, da su to sve njihovi kanali. Tako da oni će izgleda preuzeti ovu alternativnu medijsku, kako da kažem, platformu. Pa, to bi bilo šteta, ali to nam je još jedini način da se i mi osjećamo bolje, da možemo da kažemo šta mislimo. A i narod koji sluša. Ne znam baš koliko će moći oni da odglume dušu, ali neka pokušaju, šta da im kažem. Neka pokušaju, da. Ali ja mislim da ćemo ih mi prepoznati. Odmah ćemo ih prepoznati. Pa da, sigurno. Tako, doktorka, hvala vam puno. Hvala tebi, želim ti puno uspeha u radu, da traješ. Bože zdravlje. Eto, hvala svim gledocima koji su ostali sa nama do kraja ovog intervjua i pošto ste već do samog kraja stigli, verujem da vam je bio zanimljiv i da vam je značio i samim tim eto da nagovestim da ostavljam YouTube kanal i Facebook profil dr. Nade Kostić dole u opisu pa možete da je zapratite. Zapratite i Profa Podcast i Profa Podcast 2 da biste videli ovakve i slične intervjue i eto, sve najbolje. Doktorka, hvala još jednom. I tebi pratimo te, Profo. Možeš biti zadovoljan. I borimo se. Čekamo trenutak kad ćemo da pređemo sa reči na dela. A mislim da smo blizu. Bože zdravlje, da. Ništa, svima želim što kažu zdravlje pre svega i želim da se ova agenda ne ispune nikad i da mi živimo i da u tom životu nađemo neku sreću. A da nam ne vladaju nikakvi naučni ezoterici, nikakvi ljudi bilo kakvi, da mi vladamo sami sobom kroz jedan zaista pravi demokratski parlamentarni sistem. Da će narod da se pita, a ne slepci.
i izdajnici. Eto toliko. Lepo spavajte, lepo sanjajte. Sve najbolje. Prijatno. Takođe.